Dobar dan, novi video, nova epizoda, zapravo stara epizoda. Ovo će biti nastavak epizode Bager je oštećen u najmu i ostao sam ti dužan objasniti kako smo to riješili. Pa odmah ću ti pokazati kako hauba izgleda. Evo, pogledaj, prilično dobro izgleda. Iznutra nema baš nikakvih oštećenja, tako smo već i ranije rekli. Ovu polgu je isto bilo lako za izravnati. I tada! Znači, odgovor na pitanje kako smo riješili tu štetu, koliki je bio iznos, kako smo se dogovorili, pa ovako. Sam sam ovo izravnao, kao što je većina vas u komentarima rekla da sam izravnam, tako je i bilo. Skinio sam haubu dolje, macola, drvene i neke klocne i išlo je dosta dobro. Malo sam se s time pozabavio i prilično dobro i izravnao. Ovo je odlično s obzirom na cjelokupno stanje stroja. Prvo ću se zahvaliti svima što ste slali komentare, prijedloge, savjete. Hvala ti na tome. Bilo je tu i ružnih komentara i pametnih, mudrih, manje pametnih. Ok, svako valjda ima pravo na svoje mišljenje, ali evo ga odgovor. Znači, dogovorio sam se sa naručiteljem da na najjednostavniji mogući način, da sve strane budu zadovoljne, da smo jednostavno pisali još jedan dan rada stroja, iako tako zapravo nije bilo. Na taj način sam ja dobio nekih 200 eura više za ovu štetu, sa čime sam ja zadovoljan, a naručitelj je s time jako zadovoljan jer nije morao nikakve druge stvari raditi, papirologiju, ne znam šta, neke velike troškove imati ili i tako dalje. E pa eto, riješili smo to na taj način. Većina vas je u komentarima upravo i spominjala 200 eura i čini se da je to najnormalnije, najrealnije bilo rješenje za sve. Mnogi su u komentarima rekli preskup ti je najam, to ne bi trebalo bi biti besplatno. Pa ok, ako je tako, a gdje je kraj onda tome? Znači, ovaj stroj je plaćen, ima neku svoju vrijednost, treba biti uredan, održavan, jako vodim brige oko toga. Znači, nije u redu da ti uzmeš stroj i onda ne vodiš brigu oko toga. Znači, trebaš snositi odgovornost za svoje postupke. Znači, ako misliš napraviti štetu, onda nemoj odmah uzimati stroj. Ne znam ko će ti dati stroj. Normalno, sigurno strojar nije namjerno napravio ovu štetu, niti mi njega uopće krivimo. To se događa, moglo se dogoditi i meni, i tebi, i baš svakome se moglo dogoditi. Zato postoji ugovor, kada uzimaš stroj, naručitelj snosi štetu i odgovara za štetu. Srećom, ovo je bila mala šteta, stvarno mala, i lako smo se dogovorili. Od prvog trenutka naručitelj nije bježao od toga. Njega je iskreno samo bilo strah da ti troškovi budu veliki, ogromni. Neki od vas su spominjali da nova hauba dođe 2000 eura, 1000 eura i tako dalje. To mi nikako ne bi bilo u redu, ni blizu toga. Ali ok, razumijem da si išao u servis, tražiti preračun i tako dalje. Iznos bi se popeo na to, a upravo toga se naručitelj najma bagera i bojao. Tako da je njemu jedan dan produženog najma bio vrlo prihvatljiv i meni je to bilo prihvatljivo i mi smo to na taj način riješili. Eto, ja sada imam haubu koja je minimalno oštećena što se tiče toga. Sa ovime sam jako zadovoljan, stroj nije novi, ne ide na izložbu. Da, bilo je i takvih komentara da ne treba stroj biti tako, ne znam, lijep. Pa treba, ako vodiš brigu, zašto bi bio uništen, rasturen, razbijen i tako dalje. Ovo se sve, ta manja oštećenja su se dogodila
već u najmu. Spomenuo sam i to je bio dugoročni najam, tamo nismo ništa tražili naknadu, ovo je bio kratkoročni najam i najbitnije od svega, naručitelj najma je suglasan sa time da smo to tako radili. Nikakav problem u tome, ja bih rekao razuman čovjek. Naša suradnja se naravno nastavlja i nastavljamo tako dalje. Eto, mislim da je ovo sve za ovaj video. Aha, evo mogu ti samo reći da sam tamo na onome bageru upravo radio podešavanje ventila. Imaš taj video, ako te zanima možeš i to pogledati. Zašto sam to radio? Pa zato što je u zadnje vrijeme tamo mi počela temperatura bježat, ne u tom smislu da ode u crveno, da se pregrijava, nikada se nije pregrijao, ali malo pomalo raste ta temperatura. Ne želim da to tako bude, pogotovo ako stroj dam nekome u najam. Ok, ali to je druga priča, ovo je naša priča. Hvala svima još jedanput na odgovoru, na komentarima i tako dalje. Ovo je sve za ovaj video i vidimo se u nekoj novoj epizodi. Doviđenja!